Награда Радоја Домановић, Удруженја књижевника Србије за укупан допринос српској књижевној сатири, припала је Радомиру Путниковићу, књижевнику из Лондона, и Момчилу Стојановићу, књижевнику из Београда, саопштио је жири. Најбољом књигом сатире на српском језику у 2018. години проглашене су «Нама не свиће ни кад устанемо», Милана Миливојевића из Бора и афоризми Вукомана Бошковића из Београда. Признање екселенција сатире, које се доделјује најбољим страним сатиричарима у 2018. години, добили су Сергеј Сидоров, афористичар, председник Московског клуба афористике, Драган Копривица, књижевник, Миле Ђорђиовски, сатиричар, Анђеј Мајевски, афористичар и Христо Петрески, књижевник из Скопља. За научно-теорijski допринос сатиричној књижевности награђен је Жарко Требјешанин, психолог и књижевни критичар. Kontroverzni francuski pisac, filmadžija i pesnik Michel Houellebecq, koji je početkom ovog meseca objavio svoj sedmi roman pod naslovom Serotonin, bit će gost festivala Krokodil, koji se održava od 7. do 9. juna. Jedan od najkontroverznijih pisaca u svetu upravo je objavio roman čiji je glavni junak nezadovoljni Francuz koji poseže za novim antidepresivom, zbog koje kreće u potragu za svojom prošlošću. Houellebecq u knjizi koju će 1. marta kod nas objaviti Buka, kritikuje društvo u kojem malog čoveka, u ovom slučaju francuskog farmera, guta globalizacija. Knjiga sadrži i scene koje neodoljivo podsećaju na proteste žutih prsluka, iako je pisana pre njih. Houellebecq je diplomirao agronomiju i nakon fakulteta objavio najprije zbirku poezije, a zatim i biografiju H.P. Lovecrafta. Slede romani Proširenje područja borbe, Elementarne čestice, Platforma i Mogućnost ostrva, koji privlače veliku pažnju javnosti i kritike. Houellebecqa nazivaju mnogim imenima, rasista, ženomrzac, pisac pamfleta i pornografije, a bio i na sudu zbog izazivanja rasne i verske mržnje. Oslobođen je optužbi, ali je nakon toga napustio Francusku i trenutno živi u Španiji. Vitalova nagrada Zlatni suncokret za 2018. godinu pripala je Vuletu Žuriću za roman Pomor i strah u izdanju Lagune. 22. put fabrika Vitalis Vrbasa dodeljuje ovu književnu nagradu za najbolje književno ostvarenje na srpskom govornom području, u žanrovima romana, pripovetke, poezije, književne kritike, eseja i književne publicistike, objavljeno u toku prethodne godine. Roman Pomor i strah pripoveda o godinama kuge u Sremu krajem 18. veka, o epidemiji koja je za manje od godinu dana prepolovila broj stanovnika u ono vreme velike i važne varoši Iriga. Dolazak i širenje kuge pratio je prema izvorima veliki strah, u obrazloženju žirija između ostalog se navodi. Kako bi savremenom čitocu oživio ovo mračno povesno zbivanje, Vule Žuri se vešto koristi različitim ravnima i tipovima pripovedanja. S jedne strane, on ispisuje uzbudljivo štivo koje rekonstruiše istorijske događaje pre svega na osnovu dva zapisa na kužnom jevanđelju, odnosno oslanja se na dva stvarna istorijska zapisa sveštenika Stevana Vezilića. S druge strane, pisac stvara na temelju izučavanja istorijskih izvora upečatljivu galeriju likova, doktora, sveštenih lica, oficira, grobara, predstavnika vlasti i naroda, hipotetički uključenih u događaje uslovljene širenjem zaraze. Žurić je uspeo da usred atmosfere smrti stvori raskošnu sliku jednog tamnog sveta i da roman oboji izuzetno živopisnom lokalnom bojom, ljudima, kućama i šumama kroz koje se osjeća onaj metafizički kvalitet nečeg našeg, bliskog, tipičnog, uključujući tu i odnos iriškog naroda prema bolesti. I samo pisanje deluje slično širenju i suzbijanju bolesti. Potrebne su mere, potrebno je znati kada zaustavite rad jezika i priču, koliko mesta dati činjenicama, a koliko dozvoliti mašti da dopisuje. Utisak je da roman veoma dobro, ali nenametljivo kombinuje takozvanu sliku sveta sa dubljim intelektualnim pitanjima našeg vremena, vezanim za prirodu sećanja i kritiku didaktičkih opsesija prošlošću. Žiri se opredelio za roman Vuleta Žurića jer je u njemu prepoznao samosvesnu i smirenu pripovedačku kulturu koja je uspjela da mnogobrojne niti koje povezuje tekst i svet dovede u ravan uverljivog, literarnog i živopisnog iskustva. Izbjeglica koji se trenutno nalazi u zatočeništvu na Papua Novoj Gvineji osvojio je dva najviša književna priznanja u Australiji sa svojom debitanskom knjigom koje je napisao na svom mobilnom telefonu i poslao poglavlje po poglavlje preko WhatsAppa. Iranac Behrouz Buchani, dobitnik je ovogodišnje viktorijanske nagrade za književnost vredne 100.000 australijskih dolara, kao i nagrade Prize for Nonfiction vredne 25.000 australijskih dolara. Nagrađena autobiografija je objavljena prošle godine.
Australija je uhapsila kursko-iranskog novinara na ostrovu Manus 2013. godine zbog pokušaja ulaska u Australiju bez važeće vize, nakon što je više puta pokušao da emigrira i pobegne od rata iz Irana u Australiju. Dok je bio u centru za zatočenike, Bučani je napisao knjigu na svom maternjem persijskom jeziku i poslao je preko WhatsAppa prevodiocu u Australiji, a izdavač Picador Australija je primio transkript od njega parcijalno putem tekstualne poruke. Knjiga se bavi životom u pritvoru, otuđenjem i dehumanizacijom zatvorenika, torturom i metodičkim dovođenjem u stanje očaja.